Kada ste umetnik, podrazumeva se da ste kreativni. Kada nađete način da tu kreativnost unovčite, onda ste i uspešni. Kako izgleda biti preduzetnik u umetnosti, pogledajte u zaletištu Višnje Višnjić Milić. Kao studenti fakulteta likovnih umetnosti, Danijela i Miodrag nisu imali mnogo briga. Negovali su svoj talenat i uživali u ispoljavanju kreativnosti. Međutim, po završetku studija susreli su se sa realnošću, tačnije pitanjem kako da žive od onoga što stvaraju. Posle završetka magistarskih studija nekako smo se pitali šta bi, gde bi, probali svašta, radili razne radionice sa kolegama za decu i u stvari se to nama jako svidelo, bilo je jako zabavno i kako smo imali potrebu sami za ateljem, bilo je jako dobro da spojimo tu taj deo da radimo, držimo deci časove i da u stvari mi imamo prostor gde možemo da napravimo nešto naše. Prostor su ubrzo pronašli, a po preporuci i prva deca su stigla u atelje. Za 15 godina koliko postoji njihova umetnička radionica, nisu pomišljali da menjaju cilj svog pedagoškog rada, a to je da svakom detetu ponaosob poklanjaju pažnju. Jedino što su vremenom menjali jeste način rada. Prosto su drugačije generacije. Danas je zahtevnije više nego ikad da se ruke zaposle, da ne mora da bude dosadno ako niste na telefonu, da postoji neke druge stvari, tako da menjamo pristup i metode, prilagođavamo i osmišljavamo nove. To im je naročito izazovno i zahtevno, najpre zbog toga što moraju da prepoznaju za šta je dete talentovano, a potom kako da taj talenat unapređuju i učine ga prepoznatljivim. Kroz stvaralaštvo oni se u nekom smislu razvijaju, tako da mi u stvari prolazimo sa njima razne likovne tehnike, od tih tradicionalnih crtačkih, slikarskih i vajarskih, to nekako moram da pomenem. Ali smo svi vrlo radoznali da eksperimentišemo i da probamo kako ćemo skulpturu od sapuna napraviti ili kako ćemo ufilsati vunu ili, nemam pojma, zalepiti bombone pa napraviti nekakav telefon. Mnogi radovi izlagani su u Srbiji, ali i u Švajcarskoj, Francuskoj, Meksiku, a gotovo sa svake izložbe u atelje su stigla i brojna priznanja i nagrade. Na primjer, u Japanu smo više puta osvojili nagrade i kada od 25.000 radova Srbija osvoji nagradu, veoma je važno da budemo vidljivi i kao zemlja, i kao atelje, i kao individualci. Možda baš zbog toga mnogi ne mogu tako lako da odu odavde. Većina nastavi upravo umetničkim putem, dok oni koji se opredele za druga zanimanja ne prestaju da dolaze na časove. Sasvim razumljivo jer, kako kažu, ova radionica nije samo privremena škola, već ona za ceo život. Takođe je bitno za koncentraciju, za upornost i za prepoznavanje likovnih vrednosti i uopšte nekog estetskog kriterijuma koji će im koristiti u životu. Koliko je učenje važno, znaju i pokretači ove radionice. Upravo to im omogućava da budu korak napred u odnosu na konkurenciju. Iako su kada su počeli bili među retkima, danas likovnih ateljeja ima mnoštvo. Uvereni su da se u tom mnoštvu kvalitet prepozna, a to što žive od ovog posla najbolje govori u prilog tome. Kroz ovu radionicu prošlo je na stotine polaznika, a najmlađi je imao samo 2,5 godine. Međutim, sve više odraslih zainteresovano za ovaj vid umetničkog izražavanja, pa Danijela i Miodrag planiraju